Nedavno je održan Lady Fair na kome se predstavila i naša emisija i podržala ovu manifestaciju. Sedmi Lady Fair namenjen je damama, ali i svim posetiocima koji su imali priliku da uživaju u bogatom edukativno-zabavnom programu. Dame su imale mogućnost da saznaju zašto je dobro vežbati, otkriju nove kulinarske recepte koji pružaju užitak, a ne doprinose pojavi viška kilograma. Pripadnicama lepšeg pola skrenuta je pažnja i na unutrašnju lepotu, o kojoj su sagovornici isticali zdrav način života, bez stresa, merenju pritiska, značaju odlaska na redovne kontrole, o kojima je govorila Gorica Đokić iz Udruženja za borbu protiv raka jajnika. Emisija Vodič kroz dijabetes imala je dva sagovornika, Predraga Blagojevića, autora bloga Moj dijabetes, i Milku Rajičević, nutricionistu.